Ja sam Beba Dragić i vodim vas na puteve koji će često biti puni svetla. Neki će izgledati kao da nemaju kraja, a neki će vam delovati kao raj na zemlji. Svaki od njih vodi vas baš tamo gde treba da stignete. Ono što je sigurno, nikuda nećete stići ako se ne pokrenete. Život u balansu, razgovori sa dušom. Koliko smo danas zreli kao pojedinci, a koliko kao društvo? Da li je nezrelost zapravo nemoć ili neznanje o odsustvu znanja? Koliko se trudimo i uspevamo da negujemo vlastiti duh? Na koji način evoluiramo u ličnom rastu i razvoju? Kuda naše duše vodi put traganja za istinom i oslobađanja iz okova uma? I da li su naša posrnuća i naši porazi zapravo nevidljive pobede koje nas čine boljom verzijom nas samih, razgovaramo sa Jelenom Jovičić, prvakinjom pozorišta na Terazijama. Jelena Jovičić srpska je filmska, televizijska, pozorišna i glasovna glumica. Osnovnu i srednju školu završila je u Pančevu, a potom upisala filološki fakultet. Igrala je u filmovima Crna mačka, Beli mačor i Bura baruta pre nego što je upisala studije glume. Diplomu je stekla na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu u klasi profesora Vladimira Jeftovića 2002. godine, a potom postala i članica ansambla pozorišta na Terazijama, u kome je stekla status prvakinje. Igrala je u brojnim mjuziklima, poput Lutka sa naslovne strane, Chicago, Briljantin, producenti, Viktor Viktorija, Mama Mia, veče mjuzikla na Terazijama. Godine 2015. Jelena je sa svojom produkcijom napravila iskorak u karijeri i uradila nezavisan brodvejski mjuzikl Spamalot. Ostvarila je i veći broj uloga u televizijskim serijama, poput serija Bela lađa, Tajna vinove loze, Klan, Radio Mileva, Vojna akademija. Dobitnica je godišnjih nagrada svoje matične kuće pozorišta na Terazijama, a bila je i vokalni solista na brojnim manifestacijama, koncertima, festivalima u zemlji i inostranstvu. Aktivno se bavi sinhronizacijom animiranih filmova za decu. Ima sina Mateju iz prvog i ćerku Anđelu iz drugog braka. Sa mnom danas u društvu jedna prelepa, prezgodna dama, kažu kraljica Terazija, dakle prvakinja drame pozorišta na Terazijama, Jelena Jovičić, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, Bebo, i bolje te našla. Hvala na ovoj divnoj najavi. Bila je spontana, bila je iz srca, a verujem da bi se i naši gledalci apsolutno složili sa svim tim. Hvala. Koja je zapravo Jelena? Za sve naše gledalce koji te ne poznaju dovoljno, kako bi ti opisala sebe, kako bi opisala svoj život, kako bi opisala svoj razvojni put? Pa evo da krenem od početka. Ja sam rođena u Beogradu, ali sam sticam okolnosti se preselila kad sam bila još beba sa roditeljima. Tata je dobio posao, uskoro i mama, i doselili smo se u Pančevo. I u toj stambenoj zgradi u kom smo se eto našli u tom trenutku, živjeli smo sve dok se nisam iselila iz Pančeva. Praktično sam u istoj zgradi živjela, na istoj adresi, na Tesli, u jednom mirnom naselju gde se svuda ide peške, pešaka ili eventualno biciklom. Pančevo je jedan predivan grad i ja sam sigurna da ću mu se vratiti. Ne znam kada, ali verovatno će to biti vrlo uskoro, jer je Beograd počeo da me melje. Kad još malo deca stasaju, pa će se onda verovatno opredeliti da se vratim tamo. Kada si bila mala, bila si sklonija prirodnim naukama. Da li si tada iz te perspektive pokazivala neke sklonosti ka javnom nastupu kao mala devojčica? Ne. Bila sam izuzetno stidljiva. Nisam imala nikakve želje nigde da se ističem. Bila sam povučena i nisam imala dovoljno samouverenosti da se bavim bilo kakvim javnim poslom, ali sam bila dobar sportista, tako da sam trenirala odbojku vrlo dugo, baš dugo, jedno, pa minimum 10 godina, ali sigurno i više. Posle toga, paralelno sa tim sam išla na klavir, baletsku školu sam završila 4 razreda i ja sam u želji da što pre uđem na sam fakultet, a pre toga raspitavši se u sekretarijatu fakulteta da li mogu da se posle na sledećem, kako se to kaže, polugodište ili ti semestru prebacim u drugi smer, oni su rekli da može, pa sam zaokružila albanski jezik i upisala.
to je bio mali trik, ali je upalio. Dakle, nisi stigla da ga naučiš, jer si umeđu vremenu počela da radiš u jednom butiku kako bi skupila sredstva za letovanje i onda ti se, kao u pravim filmskim pričama, dogodio jedan veliki preokret. Neverovatan susret. Da, neverovatan susret. Treće vrste. Pa jest, mislim, to je, ja ne znam, prst sudbina, nemam pojma šta je to, hvala Bogu na tome. Ja mislim da je to, eto, sve razmišljam, što više vreme odmiče, pošto sam strašno zavolela ovaj posao i baš sam mu se posvetila i negujem ga. Radim na sebi stalno vredno, onda kažem, to je Bog znao da ću ja da se posvetim tome, pa me je nagradio i samo me sklonio sa onog puta. Ne zato što sad ja nisam talentovana za jezike i to me čak zanima, korenovanje jezika, i dan danas čitam to, ta lingvistika je veoma zanimljiva na koju sam se posle prebacila, ali ovaj, eto tako, on me je skrajnio u glumu i tad sam u stvari počela da otkrivam potpuno prirodno, što bi rekao Emir, naturalno sam došla do nekih svojih ličnih stavova i zaključaka o tom poslu. Nisam deo ni jednog klana, završila sam fakultet, sama upisala. I nekako se istidiš da ispričaš samu priču o tom početku. To je da su te zapravo zapazili iz, da kažemo, tima, ako može tako da se kaže, našeg slavnog reditelja Emira Kusturice. Da. I trebao da snimaš tri dana, jel Crnu mačku beše? Crna mačka, Beli mačak, da, pošto ja mislim stidim zato što stalno me to pitaju, ja to stalno pričam, odgovorim, ali verujem da dosta ljudi to zna, ali eto, možda neko i ne zna i to je bilo valjda 4 dana snimanja. Sećam se čak i u Požarevcu na nekoj separaciji je trebalo da snimamo. Posle ta 4 dana Emir je pitao da li želiš da ostaneš do kraja. Jako se lepo likovno uklopila u ceo ovaj projekat. Super si, lepo radiš. I ja sam rekla što da ne. Ja samo mogu sad ovde nešto novo da naučim. Tu sam s nekim divnim ljudima. I pravo da ti kažem, bebo, ja sam sedela na setu i posmatrala šta rade glumci, ne znajući da ću ja to jednog dana da upišem. Nego me to zanimalo me. Kako on sad to radi? Kakav je to zanat? To je zanat kao i svaki drugi zanat. Tako da, eto, ostala sam do kraja snimanja, nešto možda čak i jaša od 6 meseci. Pa onda posle još jedan projekat, pa još jedan. Isti je čovek koji me je zvao za sve projekte, to je Boban Dedejić, koji me pronašao, eto tako, u tom butiku. Onda me zvao i za Bure Baruta, i za Tri palme, za Debi Tangi i Ribicu. I na snimanju Bureta Baruta su kolege, neke sam poznavala od ranije, Sergeja sam znala još ranije iz Niša, a neke sam tu upoznala, oni su me pitali, a što ti ne probaš na akademiji, kad te već zovu, donećemo ti tekst, nauči. I sve je istorija. Ivan Bekjarev je donao i to je dalje sve istorija. Dakle, ti si završila u klasi profesora Jeftovića. Tako je, da. Ja sam upisala iz prvog puta, kad to sad ispada da se nešto hvalim, ali zaista je to jedna velika stvar. Zato što znam koliko kolega mojih je padalo i 4, 5, 9 puta, nebitno, koji su takođe fantastični glumci, ali im je to odnelo znatne godine života. Meni nije i opet hvala onom gore što sam tako iz prve upisala i zamislite, bila i prva na listi, što opet ništa ne znači, ali sam se eto i među prvima zaposlila. Nisam čekala časa, nego sam odmah krenula da radim. Još na 3. godini Vlada Jeftović je meni rekao, ja vam nisam davao da radite, da nastavite onaj fakultet, nisam vam davao da pevate više u onom bendu, ja vam nisam dao da snimate filmove, a stizalo je gomile poziva od Bobana Dedejića i Nancy Bishop iz Praga da odem tamo, da nastavim karijeru, da snimam, a ne da studiram. Pošto je on to sve shvatio kao neku svoju vrstu krivice, jel? Onda je on meni rekao, ja ću vama dati prvu ulogu i tako sam počela i da radim. Vrlo rano na 3. godini akademije on je režirao tu predstavu, a ja sam igrala u predstavi Moja mama. Dakle, vrlo brzo si pronašla, da kažemo, i stalni angažman ili on pronašao tebe u pozorištu na Terazijama, gde si sad, da kažemo, primadona, ako može tako da se kaže. Pa to je kao u mjuziklu, to, da. Da, na koji način sad kad kažeš onaj odozgo, možeš da budeš svesna da stvarno neke stvari nisu slučajne u životu i kakva je to sila koja nas vodi i koja nam ukazuje put i koliko moramo da otvorimo oči da bismo videli dobro taj put. Da, to je dobro pitanje. Često razmišljam o tome
kako u stvari ja sam dobila na dar od Boga život. On je meni to poklonio i to nije moje. Mislim, on je samo meni to darovao. Ali da s punim poverenjem je dao, ukazao mi je poverenje, da ja to ne prokockam. Šta to znači? To znači da ja ceo život treba to da pazim i da čuvam. Počev od zdravlja, preko rasta na sebi, jel? Rada na sebi i samostalnog tog rasta takozvanog, do toga da ja pametno upravljam svojim životom, a da ja budem srećna. Jer džaba sve ako nisi srećna. Tako da... Ja često, baš puno razmišljam o tome i promišljam i čak kažem koliko puta i sumnjam u sebi, kažem ja, možda i ti ipak nisi za ovaj posao. Sad već ređe, jer vidim da sam srećna. A kad si srećan, onda ne znam, valjda to znači da radiš, jer onaj ko ne radi u ovom poslu, umetnici koji ne rade, oni baš nisu mnogo srećni. Čim radim, znači da je to negde cenjeno, da neko traži to što ja imam da ponudim, a ja se samim tim dobro osjećam, jer konstantno nešto radim. Pa čak i kad, na primer, ne snimam ili trenutno ne radim neku novu predstavu, imam samo igranja, ja onda radim adaptaciju nekog novog mjuzikla, prevodim, onako kao ono što bi ja volila da igram, da to ponudim pozorištu ili nekom ko to hoće. Imam još uvek volje za tim i imam puno inicijative. Čitam dosta psihologiju, literaturu, pa onda kroz to sve, u stvari, prožimam, to su sve neka, kako da kažem, ne mogu da odvojim ovo od ovog, nego prosto to je deo mog posla. Mi smo to imali i na akademiji. Tako da gledam da svaki lik i svaku ulogu koju dobijem, da ne proćerdam tek tako, nego da se zahvalim onom od ozgoja, da kažem, da se potrudim oko toga, ali bez ikakvog opterećenja da ja sad to nešto moram. Ja zaista osjećam potrebu za tim. Ističe se utisak da si lepo osvestila to da talenat sam po sebi nije dovoljan i da je to samo potencijal. I čini se da si vrlo marljiva i vrlo vredna i preduzimljiva. Da ne prepuštaš, da kažemo, stvari olako slučaju, nego se trudiš i pretpostavljam da je to poruka i za sve koji nas gledaju. Pa jeste, da. Mislim, treba čovjek da radi na tom svom individualnom, na individui. Svi smo mi različiti. Ne moramo svi isto da se oblačimo, ne moramo svi isto da razmišljamo, ne moramo svi da verujemo, da imamo istu vjeroispovest, šta znam, ali je jako bitno da čovjek radi na sebi konstantno. I ono što sam ja dobila kao savjet svog starije kolege Milenka Zablaćanskog, sećam se, bili smo u klubu Pozorište na Terazijama u kom sam ja došla opet samoinicijativno i potegla i audiciju, sve sama. I oni su to posle i napravili, pa primili nas, evo i dan danas smo tu na repertoaru i nema predstave u kojoj neko od nas ne igra. Meni je Milenko Zablaćanski rekao ovako, Jelo, upamti, šta god u životu budeš želela da uradiš ili da napraviš ili da ostvariš ili budeš želela, morat ćeš sama. Nemoj da čekaš da ti padnu uloge, nemoj da čekaš. Ti radi, pa će u odnosu na to što ti radiš neko vidjeti, ona žena radi ovo, ono, meni se to sviđa, sad ćemo je zvati za ovo. Mislim, to je taj rad na sebi, konstantan. Ko ne radi na sebi, bolje da zaključa dućan. Tu nema šta da kupiš. A da li su ti osporavali, da kažem, talenat i da li su ti osporavali tvoje prisustvo na javnoj sceni, budući da si vrlo atraktivna i da li ti je ta tvoja lepota predstavljala nekad i neki balast u životu? Pa jeste, ali ja sam nekako rano sazrela i skapirala, shvatila sam da je to moja prednost i da će kad tad, kada se uvere u neku moju drugu vrednost, kad budu došli pogledaju predstavu i sve to shvatiti, da ja nisam uopšte povodljiva. Ja jesam atraktivna, ali ja sad ne mogu protiv toga da idem. Mislim, ne bi sad sebe da poredim sa nekom tamo fenomenalnom, jako lepom glumicom i ne znam, ali ja čak i mislim da nisam nešto jako lepa, ali sam atraktivna. Ali to jeste balast koji ti pomaže da jačaš sebe, svoju psihu. Na tebi je da se odlučiš da li ćeš da budeš povodljiv, pa ćeš reći meni je samo to dovoljno, meni ne treba više ništa u životu, pa ja ću samo da budem da igram lepotice. Naprotiv, ja sam poznata po tome da kad upoznajem reditelje, producente, sve to ja molim da me ne skidaju, da ja mogu da odigram privlačnost, zavodljivost, da ne kažem seks apil zato što je to sad jedna otrcana reč, ali i obučena dovde.
Zato što sam, ja verujem u to zaista i ja sam to osetila mnogo puta u svom privatnom životu, da me muškarci posmatraju ili osobe i žene čak, iako sam skroz obučena kao veoma atraktivno. Tako da ništa to, lepota se igra, zavodljivost se igra, privlačnost se igra, seks apil se igra, sve se to igra. Imamo toliko primera i neatraktivnih žena koje su bile neviđene zavodnice i ostavile traga i u Hollywoodu i uopšte u crnom filmu noiru u Francuskoj. Nisu bile neke lepotice, ali su eto, prosto bile magnet za gledaoce, za reditelje, za producente, za glumce, za muškarce. Zapravo, tvoja svest o tome je izrazito visoka. Mogla si da se osloniš samo na sve svoje fizičke atribute, ali nisi. Ti si radila i lepo si i citirala, čini mi se, na svojoj društvenoj mreži Instagram, da je mnogo značajnije imati lepo srce nego lep fizički izgled. Tako je, da. I što sam starija, ja sam sve sigurnija u to. Može da mi se neko dopadne izuzetno, ali ako on nije čista srca, ja to sad već vrlo brzo odmah vidim, ja nemam interesovanje za to. To su za mene neke površne stvari. Ostavit ću to nekima koji se bave tim površnim odnosima. Mene to ništa ne interesuje. A kako prepoznaješ te koji nemaju čiste namere i čiste srce? Pa to se vidi. Mislim, to je ono kad ti se na... Stalno učim svoju decu, to je najteže decu naučiti, tom unutarnjem osjećaju koji ti uvek nešto govori, ali on je najčešće dobar. Retko kad nas laže, zato što je to ono što smo mi. Tako da možda nekom to nije tako, ali nama je tako. U odnosu na nas uvek posmatramo situaciju. Tako da ja vrlo brzo shvatim da li je neko imao iskrene namere prema meni ili je samo hteo, eto tako malo da se ne znam šta. Naravno, od mene ne može da dobije ništa, jer ja nemam interesovanje za te površne odnose. Ne mislim samo muško-ženske, nego i prijateljske i kolegijalne i sve to. Izuzetno su mi bitni ljudi koji promišljaju, koji vole da te gledaju u oči i da znaju da te slušaju, a ne samo da čekaju šta će oni da kažu, nego da eto budu na kraju krava i da oćute i da kažu potpuno te razumem i ne mora ništa da mi kaže. To mi mnogo više čak nekad znači nego da me neko tu animira, a u suštini iskreno to radi sa svakim drugim, trećim, nebitno, sa svima je dobar, mislim, kome to treba. Dakle, došlo je vreme da se ceni slušanje i prisutnost u komunikaciji, u razgovoru sa drugim čovekom. Da li je taj tvoj životni put i ta tvoja zrelost, ajde da kažemo, posledica nekih izazovnih situacija u životu ili je prosto sve to dolazilo zrenjem i godinama? Pa sad ne znam, mislim da to ima veze sa vaspitanjem. Moji roditelji su bili dosta strogi, s obzirom da sam jedinica, slobodno smijem da kažem i prestrogi, jer obično su jedinci čuvani drugačije, odgajani, a ja nisam, ali ja im se sada zahvaljujem zbog toga. I to mi je u stvari pomoglo da život shvatim veoma ozbiljno i da eto, sve te izazove shvatim ozbiljno. Neko je mogao da dobije ponudu, na primjer, od Emira Kusturice i da to shvati kao sad je to nešto. Igrao sam kod Emira Kusturice i sad sam ja glavni das ili glavna tu u kraju i da ništa toga ne napravim. Ali ja sam eto, to rekla u super, baš lepo, drago mi je da je takav čovjek u meni prepoznao to. Sigurno da ja verujem njegovom mišljenju, jer on već iza sebe ima toliko toga. U tom trenutku je bio i najnagrađivaniji reditelj svih vremena u istoriji kinematografije. Ne znam da li je još uvek, ali tako je bilo tada. I ja nisam mogla da budem nezahvalna. Ta zahvalnost je izuzetno važna. Znala sam to da cenim. Tako su me i roditelji vaspitali da budem zahvalna za sve darove koje mi daju drugi ljudi, pa makar to bile i životne lekcije. U smislu da sam doživala neku neprijatnost, kao što ti kažeš, ali mi je to pomoglo da katalizujem proces kasnije, pa da odmah umem da imam skener ispred sebe situacije i da znam po tom mom nekom ličnom osjećaju koje učim decu kako da procene situaciju, ljude, ponude, izazove, iskušenja, i dobra i loša. Tako da, eto, sigurno da ima veze i sa time što nekim mojim, mislim, doživljavala sam ja u životu neuspehe, verovali ne i kod muškaraca, pa bilo je to oni koji su mi, na primjer, govorili šteta što si glumica, ja bi tebe odmah ženio i tako neke, kao da sam ja sad htela da se udajem odmah. Ali, shvatila sam to kao neku
ne znam, neku njihovu ličnu nedovoljnu širinu, eto, ako tako mogu da kažem. A šta im je to smetalo zapravo kada je u pitanju tvoje profesije? Pa možda zato što mi smo na Balkanu i ljudi imaju predrasude. Predrasude kod nas imaju mnogo veću važnost nego istina. Tako da mnogo je lakše nekom da osudi nego da razmisli. Pa valjda je zato ljudi osuđuju, ih mrzi da razmišljaju. Ali čini mi se nekako da si ti prestala time da se baviš, da ubeđuješ ljude u svoju istinu. To mi je životni moto. Znači, tako živim ceo život. Uopšte ne želim nikog ni u što da ubeđujem. Imam, mama i ja stalno pričamo ko me ne zaustavi, gledat će me u leđa. Mislim, ja sam prosto takav tip osobe da smatram da ono najvrednije je život. U mom slučaju su to i deca i neki vredni ljudi u mom životu koji su se i dokazali kao vredni. Moj posao koji izuzetno volim, a ovo sve ostalo je, kako da kažem, promenljivo iz razloga što su i ljudi sami promenljivi. Tako da se neću ljutiti ako neko kaže ja sada idem, ja ću ga pozdraviti. Ili ako neko želi da se bori za mene, ja ću to isto pozdraviti zato što su to jedne mnogo lepe ljudske osobine koje su danas iskorenjene. A da li se i ti boriš za druge ljude? Da, borim se. Borim se i čak se nekad možda i previše borim, ali nikad nije previše. Postoje i momenti kad prestanem da se borim, to je kada shvatim da ta borba oduzima meni i zdravlje, i vreme, i život je kratak, tako da za to kratko vreme, ako taj ne vidi da se ja borim za njega ili to prijateljstvo, onda to i možda i nije adekvatna osoba za moj život nadalje. Tu se pozdravim, jer mnogo puta, pošto sam išla i na te psihoterapije, tu sam naučila da neke stvari moram nekad da rešim i sama sa sobom. Nekad sam možda ja previše uporna, a ne treba da budem. Možda mi ta osoba daje do znanja da ja ne treba da se trudim oko nje i da treba sa samom sobom da rešim to. Tako da ja onda kažem, čekaj, stani, zašto ti to radiš? Nema potrebe. Idemo dalje. Vrlo je lepo što otvoreno pričaš o tome da si išla na psihoterapiju. Čini se da je to i dalje nekako sramota na Balkanu i da je to tabu kada neko potraži u stvari, da kažemo, pomoć da se bavi jednom ličnom, mentalnom, emotivnom i duševnom higijenom na taj način. Da. Kako su tvoje iskustva sa psihoterapije? Da li znaš možda koji je bio pravac u pitanju? Šta ti je to dobro donela? Šta bi moglo da bude bolje? Pa psihoterapija je meni donela mnogo dobro. Mislim, ja sam relativno skoro, pre 3 godine, krenula, skoro 4, u stvari, sad mogu da kažem. Sasvim slučajno sam došla do toga, tako što je žena koju sam upoznala, negde smo gostovali zajedno, razmenile telefone, zapratila se na Instagramu, onda ona na osnovu mojih objava videla je šta ja objavljujem i onda je ona meni rekla, u inboxu napisala, Jelenice, ja bih da se ponudim da pomognem. Mislim da tu nema puno posla, ali želim da ti pomognem. E sad ja, znajući da je to dosta i košta i vreme i šta je znam, ja sam rekla, javit ću se. Međutim, ona je valjda shvatila šta sam htjela kažem. Ja sam sama sa 2 dece, pa da me ne bi materijalno opteretila. Ona je rekla, ne, ja sve ovo hoću gratis, pro bono da uradim, jer vidim da ti treba pomoć, a mislim da ti ne treba puno. I tako sam počela. Išli smo, bila je korona, pa smo radili online, ali ništa mi to nije smetalo, to je baš bilo dobro i sam iskoristila taj period korone. Mnogo mi je to pomoglo, pogotovo u periodu korona sam to shvatila, u stvari da kada sam videla koliko ljudi pate u toj koroni, ja sam shvatila da ja ništa ne patim, meni je super. Znači, nešto sam radila na sebi, verovatno. Em sam se odmorila, em sam radila na sebi, počela da čitam divne knjige i otkrivala neke nove sfere i polja koja su bila za mene velika nepoznanica, to je ta psihologija. Ali zvuči čudno da je nepoznanica, ali nama glumcima je to baš potrebno. Tako da mislim da sam i kao osoba i kao glumac sazrela da mogu drugačije da posmatram karaktere, ljudi, stvari. Zašto neko je rekao baš tu rečenicu u tom datom trenutku, tim okolnostima, toj osobi i već ne znam ja šta, da lakše radim i predstave, lakše skeniram likove. I da bolje razumeš na kraju krajeva i u realnom životu postupke drugih ljudi i svoje. Tako je. A što se tiče vremena u kome živimo, samo ću jednu stvar da kažem. Vreme u kome mi živimo danas je mnogo
otišlo predaleko u bolest, mislim da su ljudi psihički mnogo više oboleli nego nekada. Nekada je bilo sramota da se kaže da su samo ljude koji su imali teške poremećaje vodili na seanse, ali mi smo super živeli. Mi nismo imali sad te neke devijacije, nismo imali stresan život kao danas. Nisi morao da budeš u tom trenutku na dva posla, saobraćajne gužve. Živjeli smo mnogo, mnogo mirnim životom, pa smo samim tim... Moj tata dođe s posla, on je bio arhitekta, radi u birovu, tamo u birovu šta nacrta, nacrta. Onda dođe, ruča, ode na tenis, posle toga ode s drugarima negde da se vidi ili nekad neretko i na muziku. Mama je bila svaki drugi dan u Beogradu, putovala je po svetu, u Italiji, šta znam. I onda to je nešto sasvim drugo. A danas je preko potreban razgovor. Ja smatram da to ne da nije sramota, nego da je to neophodno i da smo imali rad od osnovne škole sa decom na toj psihologiji. Da su pedagozi i psiholozi radili sa decom, mi bismo imali mnogo manje nekih strašnih događaja danas. A dešavaju nam se, upravo nam se, skoro nam se desio jedan jeziv. Ja ne pamtim za mog života da se desio takav događaj, na više nivoa je strašan. Tako da je moja poruka svima, a naročito ljudima koji su odgovorni za sve nas, a zna se koji su to ljudi, da obavezno u osnovne škole uvedu rad sa decom, psihološki rad sa decom i da se mnogo ozbiljnije bave decom testovima kada primaju decu u osnovnu školu. Da to ne budu pro forme testovi, već da se zaista odmah tada selektuju deca sa kojima treba više se radi. Ali ne dolazimo mi svi iz istih okolnosti. Neko je imao teško detinjstvo i sa njim treba možda više da se radi, a neko je imao previše toga pa takođe treba više da se radi, dok, na primjer, neka deca su odmah dobro baždarena, pa možda s njima i ne treba toliko. Ali ta neka tolerancija, onda o ljubavi malo više da se priča, o ljubavi prema sebi, ali i ljubavi prema možda i Bogu, jer ja sam za to da se, ako već ne umemo kao društvo, odredimo i osvestimo, onda osvestimo kroz neka 10 Božjih zapovesti. Ako već ne znate da se ponašate, pročitajte 10 Božjih zapovesti. Da li si vaspitavana od malena u tom duhu vere i religije? I koliko je ona bila značajna za tebe i koliko je značajna danas? Kada se obraćaš Bogu, u kojim situacijama? Pa, svakodnevno. Meni kandilo stalno gori u kući. Ja sam tako naučena s tim što nisu svi jednako. Normalno, tata mi je iz Vojvodine, mama je iz Srbije i to su različiti pristupi religiji bili, ali suštinski je to sve isto. A to je da svako od nas treba da pronađe svoj taj kanal sa Bogom i da gleda da pronađe, ono, po meni je ta sloboda za kojom svi jurimo toliko da budemo slobodni, u stvari šansa da budemo bolji svakim danom, da budemo bolji ljudi prema bližnjima, ali i prema onima koji nam nisu bliski. Tipa kad me neko zaustavi na ulici, pita me nešto, ja mu odgovorim s ljubavlju to. Tamo je ta ulica, hoćete da vam pomognem. Znate šta to znači? Vi ste njemu tada dali jedan impuls. A to je, ja mislim, ceo taj krug zatvoren. Ti njemu, on nekom drugom. A od čega je to nego od Boga? Mislim, to je nemoguće odvojiti. Čim postoje stvari koje su nedefinisane, znači da nisu naše, u smislu neko nam je to dao. I ja smatram da je to nama dao Bog. Iz tebe prosto izbija jedna velika zrelost. Da li je to, da kažemo, posledica, ako tako možemo da kažemo, tvog životnog iskustva ili mudrosti ili rada na sebi, intelekta, okruženja, ili je prosto to nešto što je došlo, da kažemo, u ovom trenutku kao neka završnica celog tog procesa sazrevanja? I koliko generalno ima ljudi koji su nedovoljno zreli i na koji način oni u stvari mogu da ugroze naše društvo kao tako? Da, pa mislim, taj rad na sebi je najvažniji, ali on nije, kako da kažem, jednoobrazan. On je izdeljen u nekoliko naših segmenata, pre svega kod mene je taj duhovni moment, jer je
iskreno ljubav prema Bogu, verovanje u lepotu sobstvene duše. To je moja neka, da kažeš, definicija duhovnosti. Zatim rad na sebi fizički, jel? Taj fizički rad, rad takođe, sad zvuči strašno, rad oslobađa, ali zaista je tako. Jer kada ti fizički radiš, ti dok radiš promišljaš i samim tim radiš i mentalno na sebi, znači duhovno, fizički, mentalno i jako važan segment, a to je ono što smo svi zaboravili i zbog čega kažu kako je neko tako, a neko sve ima, ali ništa. Emotivni, rad na emocijama. Danas je sramota pokazati emociju, jer to je kao nije cool, kao nije urbano, nije bez, to je bez veze. A onda kad pogledaš film, na primjer neki na tom platu i kažeš neko te je dotakao, a baš te je taj dotakao, taj koji je to sve odbacio od sebe i prihvatio sebe kao jedno fragilno biće, biće koje može i da se slomi, ali može i da doživi neverovatnu sreću, količinu sreće i da to podeli sa drugima. Znači, emocije su jako važne i jako je važno da se razmenjuju, da to ne bude hermetički zatvoreno, nego da se razmenjuju, da to teče. Ta fluktuacija emocije je u stvari najvažnija od svega, da tu ljubav dajemo, ne tražeći ništa za uzvrat. Ja verujem čvrsto u to da ja dam ljubav, nema potrebe da mi taj neko uzvraća ako to ne želi, ali ja sam sigurna da će me one od gore nagraditi nečim. Da li je to nečim što sam ja toliko žela, neku ulogu, ili je to neki šetnja nekim predivnim predelima, ili je to, to sve obogaćuje. Ili ću, ne znam, dobiti, ne znam, zagrlje moje dece i reći mama, mi te volimo i takvu kakva jesi, sve to, to je ta nagrada, kao istrajnost na ispravnom putu, to su te neke nagrade. Ti si majka dvoje dece, sina Matije i ćerke Anđele, je li tako? Oni su brat i sestra iz, da kažemo, dva braka. Koliko si ti hrabra bila da izlaziš iz, da kažemo, odnosa koji te više ne zadovoljavaju, kojima više nisi srećna i da li je zdravije napraviti takve preseke ili ostajati negde gde je neudobno nadajući se da će biti bolje? Pa ne znam sad, mislim, ja ne mogu to da definišem. Ja samo mogu iz svog iskustva da kažem da ja sam izašla iz prvog braka zato što on je bio divan čovek i mi nismo imali nikakvih trzavica u braku, to je Matej i tata, ali on puno radio i on se prosto bavio biznisom, ali ja sam osoba koja traži posvećenost. Znači, ako sam već sa nekim, ja ću skroz da mu se posvetim, ali tražim za uzrat, tražim mnogo. Nisam neka sad baš koja je kao lako ćemo, kako ćemo. Mislim, ne mogu, možda smo mi i bili mnogo mladi, možda ne znam šta da kažem, možda sam ja to rano donela tu odluku, ali mi smo zaista dobri, Nenad i ja, i ostali smo u super odnosima. Svaki dan se čujemo. Ja sam jako srećna kad čujem da je on zdrav, srećan, uspešan i da on se viđa sa Matejom i da, ne znam, ono je ostvaren čovek. Mislim da je to mnogo važnije nego da ja sad po svaku cenu ostanem u braku pa se mi nešto raspravljamo, svađamo i ne znam. A nisam osoba koja nešto voli da trpi ili tako, nisam trpeljiva osoba. Mislim, lažne odnose generalno ne volim ni u prijateljstvu, ni sa decom isto. Ja njima uvek kažem istinu i znam nekad to je surovo da deci kažeš istinu i mnogi su me prekoravali zbog toga, ali sam ja istrajna u tome jer ja nemam odloženo prokrastinaciju nekih loših momenata sa svojom decom ili sa prijateljima ili s roditeljima. Ja kažem što sve u brk, što mi je na um, to mi je ono. Iako nas hrišćanstvo uči vrlini trpeljivosti i zapravo, da kažemo, te neke žrtve iz ljubavi, ali prosto to su putevi na kojima svi mi vremenom sazrevo. Pa to su sazrevo. Naša iskušenja, tačno, da. To je tako. S tim što ja sam trpeljiva kao osoba u smislu da znam da kad nešto nije dobro za mene ili za decu ili ne znam šta, ali kada ti vidiš, moraš da znaš da odvagaš šta je bolje, šta je lošije. Ako ti vidiš da ostanak lošije za, na primjer, decu i mene, jer Erik Fromm kaže uloga majke, i, odnosno zadatak majke kao roditelja, jel? Je da bude srećna osoba. Zašto? To u stvari čak možda ne treba ni objašnjavati zbog čega je to bitno, ali teskoba se jednako sa majke prenosi na decu kao i sreće.
Tako da, ako sam ja nesrećna u tom nekom odnosu i trpeljiva sam bila do određene moje granice, a nije da nisam, ja sam trpeljiva do mojih granica, svako ima svoje granice. To je ono što sam naučila na psihoterapijama, da ja i tekako imam granice. Ja sam apsolutno otvorena za sve vrste razgovora, za pregovore, za hajde da probamo, za ne znam. Ali kad to pređe granicu i kad to već više nije ljudski jedan odnos, onda je možda mnogo bolje i više fair i prema toj osobi, prema meni i prema deci ili zavisi kao koje su okolnosti, da se povučem i da kažem ja sam dao sve od sebe, ali prosto sada moram da idem dalje. I što je najvažnije, da ostaneš sa svojim bivšim partnerom u dobrim i zdravim odnosima, koliko je to moguće u tim okolnostima, jer zapravo odnos roditelja je najvažniji za odgoj i vaspitanje deteta. Tako da i sa Anđelinim ocem imam korektan odnos, čujemo se u vezi svega, odnosno mailom, on živi ovde, dopisujemo se sve što je vezano za Anđelu. I meni je važno da se oni čuju svaki dan i to je to, da oni budu u komunikaciji i da se viđaju. A za mene, ja ću možda, ko zna, možda ću ostati sama do kraja života, možda je to moja sudbina, možda je Bog tako hteo da imam sve, ali ja to samo to da nemam. Ali ja se ne bunim, meni je lepo. Ja stvarno živim jedan mnogo lep život. I ako sam ga lepo uredila i sad bi mi stvarno bilo krivo da ga ja upropastim. Mogu samo da idem na bolje. Podsjetila si me na Tanju Bošković kada je bila u emisiji i kada mi je rekla kako je Bog dao razne talente, ali nije za partnersku ljubav i kaže, ali duša tek mi je 70. Tako je, meni je, sad ću 47 da napunim, tek mi je 46. Nikad se ne zna. Važno je samo da sam ja osvestila da ja zaista ne mogu više da dajem šanse nekim nezrelim osobama, nekim, mislim, potpuno nebitnim. Kad kažeš nezrele osobe, misliš na neko, izvini što te prekidam, misliš na neke emotivne igrice, manipulacije? Ma da, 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 naravno. Mislim, ja mogu da budem drug, mogu da budem kolega, mogu da budem... Ali za neke ozbiljnije priče u smislu da neki suživot i da se ja nekom predam, to malo teže. Znači, stvarno bi morao da prođe 12 Asterixovih zadataka i 9 krugova pakla, da bih ja mogla da se sada odlučim da sve ovo kako živim danas lepo, sve to ostavim. Ne mogu da kažem da nisam probala, ja sam to probala, ali to je jako teško, zato što ja imam svoj život, imam svoj posao, imam decu koja su sad već velika i mi smo već sad u nekim rutinama i ne mogu sad da dozvolim da mi neko kvari te rutine, a da ne dobijem ništa za uzvrat. Koliko god značilo da ja ne tražim ništa za uzvrat, tražim razumevanje. Mora to neko razumeti jer ja drugačije ne mogu da živim. Ali opet nisi odustala od ljubavi. Dakle, otvorena si da se to desi i ne prenosiš svoje, da kažemo, neko iskustvo koje si imala iz prva dva braka. Ne, to sam naučila. To sam naučila na tim terapijama, da svoja iskustva, sva koja sam imala, više ne radim, ne ponavljam. Nego da prosto, mislim, sve su to naše nove lekcije i nova iskustva, ali da prosto za ono što znam da je osuđeno na propast, da ne radim. Čak sam, kada sam u jednom trenutku htjela batalila i rekla, ma, možda ljubav nije za mene. Mislim, ja umem da volim, strahovito umem da volim, ja sam malo šašava u ljubavi, blesava. Ali kada sam u jednom trenutku možda malo i odustala i rekla sebi, čekaj, stani, batali to, ajde sad malo posao, prijatelji, pa izađi, popi čašu vina, uživa i tako, napravi pauzu. Onda mi je Siniša Kovačević jednom prilikom rekao, Jelena, otkrini ti taj pendžer, nemoj da ga zatvaraš, nikad se ne zna, znaš, navuci zavesicu, ali onu, znaš, kad će možda neka ljubav, daj šansu da uđe. Tako da, eto, ja sam ga poslušala u tom nekom smislu. Likovno, prozor je tu i on je očkrinut, ali taj što hoće da se ušulja mora da prođe kroz taj prozor. Što je sasvim razumljivo. Da, prozor je sad već onako isfiltriran dosta, tako da ne znam šta da kažem. Koje je, Jelena, tvoje mesto mira? Da li je to neki manastir, da li je to pozorište, da li je to tvoj dom? Gde ti pronalaziš jedno onako uzemljenje i prostor za tihovanje, za molitvu, gde se susrećeš sa samom sobom? Pa dobro pitanje. To je moj dom, uglavnom, zato što ja nemam mnogo izbora zbog svih svojih obaveza. To je moj dom i zaista tamo
Najčešće razgovore vodim sa sobom, ali kada imam potrebu da tihujem van svog doma, to je onda ja često odem u crkvu Lazaricu tu na Zvezdari. Ona mi prija tako, i to mi često tako padne kao krenem kući, kao ajde svratim. Onda upalim sveću, sednem tamo u portu na onu klupu i ne moram čak nikakve ni razgovore da vodim sa sobom. Jednostavno samo se osetim jako, jako kao da me neko, eto tako, pomilovao. To je lepo. Tako da, i naravno kada ne tihujem, odem u Pančevo, najčešće tamo idem, jer tamo je jako lepo, tamo je super. Tamo se čuju ptičice i povetarac i šuštanje lišća, tamo se vidi nebo i sunce, sve kao na dlanu, tamo su neki ljudi s kojima sam se ja gledala 20 godina i kada me sretnu, mi se nekako svi obradujemo, jer nosimo neke lepe uspomene iz tog Pančeva. Tako da, kada sam bila sam neka emisija, pa su me pitali na skriveno mesto da ih odvedem, ja sam ih baš tamo odvela. Tako da, Pančevo je moje skriveno mesto. Čiste duše, rekla bih, čisto i vide. I otvaraju im se razni putevi u životu. Kada bi sad morala da zaključimo ovaj naš razgovor, a nažalost već nam je vreme pri kraju, jeste, kako bi ti zaključila u stvari celokupan svoj život? Da li možeš da kažeš da si sad apsolutno svoja na svom, da si zadovoljna sobom, da živiš u miru, da živiš u balansu? I šta čuješ najčešće kada razgovaraš sa svojom dušom? Šta ti ona kaže? Pa duša mi kaže da je ovaj trenutak verovatno najizbalansiraniji deo mog života. Znači, i sad mi je sad sve potaman kako treba da bude i to, eto što, nemam ljubav i tako, neka bude to kamenče u cipeli da me žulja, da je to nešto što kao krivi taj balans, jer kažu da mirna voda se usmrdi, tako kažu, jel, bara, se osjeća. Ne bih voljela da stalno bude taj neki balans i stalno neki mir. Voljela bih da mi život bude sastojan iz tih mira, iz mira, ali i iz uzbuđenja, na smenu. To mi je u stvari nekako najljepše, jer to su sve trenuci. Sreća je samo trenutak, to nije kao deo života, kao sreća. Sad sam srećna i kao sad. Nego, to su trenuci koji nas čine srećnim i voljela bih da imam puno tih trenutaka uzbudljivih u životu, lepih izazova i to onda čini sve zajedno taj moj balans koji, evo, ja sada kažem da mi je jedan od najlepših perioda mog života. U najlepšim sam godinama. Mnogi mi kažu kad me sretnu, nikad lepše nisi izgledala, pa šta je to? Ja kažem, ljudi, možda je samo ta moja neka unutrašnje osjećanje da se ja zaista osjećam super, osjećam se divno, pa možda to onda izlazi napolje. Upravo to, kada pronađeš tu podršku i ljubav prvo u sebi, onda se apsolutno sve menja i na bolje. Da. Ne bih voljela da zvuči sad ovo kao da sad svi treba da teže tome da budu sami, naprotiv. Eto, to je moj veliki poraz. Ako mogu tako da kažem, što ja nemam to, nemam neku, da kažeš, nekog čoveka gde ću ja da se osjećam ušuškano, zaštićeno i bezbedno, jer ja to ako zamišljam muškarca. Tako da bih, ipak je moja poruka mladima da život u samoći nije potpun, život je u društvu potpun, u društvu onog ko prija vašoj duši. Jelena, hvala ti najlepše. Uživala sam, verujem, i naši gledalci. Hvala tebi, ja sam uživala, baš mi je bilo lepo. I osim prijatne fizičke pojave, mnogo je lepih misli danas izrečeno. Hvala ti još jednom. Hvala, bebo, i tebi što si me pozvala u ovakvu divnu emisiju tvoju. Hvala. Bila je ovo Jelena Jovičić, primadona pozorišta na Terazijama, glumica koja iza sebe ima zaista bogat portfolio glumački i osoba koja širi lepotu, optimizam i radost. Verujem kao jedan njen dug put razvoja. Mi ćemo za kraj pogledati njenu misao života, a srećemo se sledeće nedelje u istom terminu. Prijatno.